Zašto se kaže sirotinska zima? Pa nemam pojma, pravo ti kažem, verovatno zato što nema snega, nema kiše, nema vode, nema da se malo ovi bogatiji voze, sankaju, skijaju i tako dalje. Kako se grejete? Na drva. Kod moje majke na drva. Tu sam ja kod nje, čuvam je na drva i potrošila sam dosta drva kao da je sneg do kolena. Pa niste uspeli da uštedite? Slabo. Zašto? Pa slabo, hladno. Mora se loži, ceo dan se loži. Nema manje više u kući, pogotovo u kući, one su jako hladne i mora da se loži. Koliko vam novca ode za jednu grejnu sezonu? Pa jedno 5 metara drva. 25-30 hiljada, tako zavisi. Pa na vatru, drvima. Ranije bi, u početku je bio gas 7 dinara kubik, dok su nas namamili da uvedemo, pa je sad preskup. Ugalj isto tako nije dovoljno kvalitetan i kad se sve to, što kažu ljudi, sumira, ipak je drvo najčistije i najbolje. Da li je ova blaga zima uticala na to da malo se i uštedi? O, sine, ovo je sreća za sve ljude, a naročito za one koji su siromašni, koji imaju malo prihoda. Ovo je, na jednu stranu je dobro što se tiče ogreva, na drugu stranu ne valja što se tiče virusa i drugih oboljenja, idealno za razvoj bakterija i svega, ali opet kad se sve pogleda, nemoćni smo da promenimo. To je tako. Sirotinska zima, šta to znači? Pojam sirotinska zima znači da će ljudi puno bolje ekonomski da prođu. Ako je recimo prošle godine sa 40 dana minus 20 potrošeno 10 kubika drva, ova zima će da ode na 5 sigurno. A to je dovoljna ušteda. I tu taj takozvani, odnosno siromašni deo stanovništva je zahvalan ovom vremenu. Protekla zima bila je neočekivano oštra, ali i duža, te su domaćini za grejnu sezonu potrošili ogrev i zaliha. Posle drugog većeg talasa potražnje u januaru i februaru i sami dobavljači su se susreli sa nestašicom uglja, drva i peleta, što je ove zimske sezone formiralo nešto veće cene. Živo u termometru ove zime većinom je u plusu, pa je to obredovalo mnoge sugrađane, jer su uštede značajne bez obzira kako se greju, na čvrsto gorivo, struju ili gas. Kako se grejete? Na drva. Koliko ode za jednu grejnu sezonu? Pa ode 5-6 metara do 8, tako. Mm-hmm. Da li ova zima... Super je ova. Da li ove zime uspelo da se uštedi? S obzirom jeste, da jeste, jeste. Koliko se uštedelo? Pa uštedelo se skoro 2 do 3 metara. Mm-hmm. Pa ja se ne grejem na drva, ali mislim da nije. Ne. Da. Ovi moji komšije koje su po centralnom grejanju. Koliko mesečno plaćate centralno grejanje? 4.000, za stan od 4 kvadrata. Dobro, to nije strašno onda. Ne potroši se mnogo. Super, ma kako. Kakva je bila ova zima? Blaga skroz. Da li ste uspeli da uštedite na grejanju? Nema tu štednje, peć radi pa radi. Struju se grejete. Koliko se potroši za jednu grejnu sezonu u vašem domu? Pa 4. Ali obično izađe mesečno 4.500. Ukupno za zimu? Da, 25 kvadrata. To mnogo? Pa prilično. Za mene je sigurno mnogo. Znači nije bila, bez obzira što je bila blaga zima, za vas nije bila povoljna? Pa nije. Tu ako uštediš mesečno 100 dinara, to je... Šta, jedino što ne duva preko dana, jedino što akumulira noću, to je to. Agencija za energetiku Srbije nedavno je saopštila da najveće troškovi imaju domaćinstva koja koriste električnu energiju, a najmanje oni koji se greju na drva. Ipak, zaključak ove priče je da nema jeftinog ogreva, bez obzira na blagu zimu.